Opuštena bleja. Ćao, čao, ovdje opet opuštena bleja. I danas ću vam pokazati jednu novu, moćnu, skrivenu funkciju u vašim Samsung telefonima koju imate i koju biste trebali da iskoristite za ako hoćete neko poboljšanje. Kao prvo želim da vam pokažem šta je to, da bi mogli posle da vidite kako se aktivira. I to je, naime, vidite ovu malu ovde ikonicu. Kad kliknem na nju, izađe mi pomoćni meni gde mogu neke stvari da uradim, na primjer radi osvetljenje ili neke druge stvari, jačina zvuka, kako god. U svakom slučaju mogu sam da programiram šta želim da imam tu. Radi lupa, znači i tako dalje i tako dalje. Sad ću jednostavno da isključim funkciju da bi vam pokazao kako korak po korak možete da je uključite. A few moments later. Isključili smo sada funkciju, sa strane kao što vidite nemate ništa i idemo prvo na podešavanje. Kad kliknemo na podešavanje, idemo skroz dole do funkcije pristupačnost. Pa onda idemo na funkciju interakcija i spretnost ruku. Pa idemo onda na pomoćni meni. Logično. Sad je ovde sve isključeno, te ni nemate i bilo kakve funkcije na samom telefonu. Uključite funkciju i onda ćete dobiti ovako jedan kružić. Možda je nekome to iz prošlih verzija poznato, ali šta je ono ključno? Ključno je ova funkcija ovde prikaži kao Edge ikone. Kad to uključite, dobit ćete ovde sa strane ovu ikonicu. Sad kad izađemo napolje, tu je funkcija i vi možete da nju koristite kako želite. Ovde još postoji podešavanja menija. Kad kliknete na nju i odete na opcije za pomoćni meni, imate odabir različitih funkcija koje možete da uključite ili da isključite. Primjer radi, ja želim na prvoj strani tog menija da imam jačinu zvuka i hoću da mi ona stoji na prvom mestu. Osvetljenje hoću da mi stoji na drugom mestu. Snimci ekrana, pošto hoću da to često koristim, na trećem mestu. Prozor lupe mi ne treba, to ću da izbacim, ali hoću da imam rotaciju ekrana isto u tom meniju. Kada završite sve i kada mislite da je to, jednostavno izađete iz menija i kad pritisnete na ovo, na prvoj strani, znači kao što sam želeo, jačina, osvetljenje, snimci ekrana. Šta je dobro kod ovog menija? Dobro je sledeće, a to je da, primjer radi, telefoni su sve veći i veći i sve teže i teže ih je koristiti jednom rukom. Ovaj meni mi sasvim dobro pomaže da ja mogu brzo da sa jednim prstom uzmem one funkcije koje mi trebaju i da ih samo sa jednom rukom aktiviram. Što naravno ne možete inače da uradite jer su vam potrebne ili dve ruke ili morate da uđete u meni, pa pod meni, pa još treći neki korak da napravite da biste dobili isti efekat. Ova funkcija naravno možete sami da kažete gde želite da je postavite, vi samo je dovoljno da je stavite gde želite, primjer radi ovde i ona će da bude tu sa strane, ili recimo ovde i bit će tu sa strane. Znači, vama je ostavljeno da radite
šta god želeli da je kreirate, kako god želite tu podfunkciju sa najbitnijim menijima i funkcijama koje su vama potrebne da bi vam olakšale život sa vašim Samsung Galaxy telefonom. Ova funkcija postoji na svim Samsung S20 seriji, na Samsung Note 10 seriji i Note 20 seriji. U principu svi telefoni koji imaju One UI 2.5 i bolje imaju ovu funkciju. Mislim da bi trebalo da je aktivirate jer mnogo pomaže i mnogo vam štedi na vremenu. Toliko od mene za sada. Ako vam se svidelo, lajkujte video, zapratite nas. Ćao, čao, vidimo se opet.